Dalje, kao što smo i najavili, drugi deo iz šaha, šahovski kamp koji je održan u Divljani. Sa nama su Andreja Pavlović, Veljko Ivanović i trener kampa Marko Kekenj. Dobar dan i dobrodošli u Zonu sporta. Hvala. Zanimljiv jedan kamp je održan u Divljani, pa ajde Marko da ti ovako kao neko ko je rukovodio praktično neki način nam kažeš kako je sve to izgledalo i ko je jednostavno bio na kampu. Ovako, znači, bilo nas je 9 i ja kao trener. Odmah na početku imali smo sastanak gde sam ja izložio neke svoje ideje i viđenje kako treba da izgleda taj kamp. Kad smo to usaglasili, otišli smo na ručak, onda smo imali neki prvi trening i videli su već učenici šta očekujemo od njih. Imali smo neke taktičke zadatke, vizualizacija, kalkulacija. Onda smo gledali neke Fischerove partije, naučio sam ih kako da prepoznaju slabost kod protivnika, kako da blokiraju centar, kako da krenu znači, na onoj strani da igraju tamo gde su jači. Onda smo gledali neke Karpovljeve partije, naučili kako to Karpov radi savršeno. Doduše kao i Fischer, naravno. I tako, znači, pored toga gledali smo da imamo i nekih fizičkih aktivnosti. Ujutru smo radili neke vežbe, pa je bilo... Ili to bitno, recimo, za nekog da bi dobro, na kraju krajeva, dobro igrao šah? Takmičarski, da je u dobroj fizičkoj kondiciji. Znači, fizička aktivnost je podjednako važna koliko i mentalna aktivnost. Znači, da bi neko mogao da sedi recimo 5 sati, 7 sati za vreme partije, on mora da ima jako dobru cirkulaciju, odnosno da je dobro fizički pripremljen, da može toliko da izdrži mentalne napore. Znači, da je povezano. I evo, čim smo pomenuli fizičku aktivnost, naravno zovemo mentalnu, fizička aktivnost je neki vid rekreaciji, neki vid sporta. Pa onda kad ne treba da postavljamo pitanje da li je šah sport ili je nešto drugo? E sad, to je već kompleksno pitanje. Znači, ja sam diskutovao sa nekim mojim prijateljima, Slavijem, Albertom i Draganom. Tako da, došao sam do nekog zaključka da sve se deli na dve hemisfere. Znači, leva hemisfera mozga je zadužena za racionalno razmišljanje, desna hemisfera je više zadužena za kreativnost, emotivnost ili neku umetničku stranu. Znači, kada mi krenemo da učimo decu šah, prvo ih učimo tom racionalnom delu. Znači, prvo se razvija leva hemisfera. Šta tu podrazumevam? Pa recimo, top vredi 5 pešaka, lovac vredi 3 pešaka. Mi ih učimo prvo da ne treba da daju topa za lovca, jer tako gube na materijalu. Pa onda, znači, trebaju figurice da idu u centar, sve figurice da gledaju ka centru, što je dobro, znači logički šah, razvija se logički šah. Ali nakon toga, kada oni nauče neka osnovna pravila šaha, onda idemo na onaj iracionalni, ja bih ga tako nazvao, iracionalni šah. Zato što ih učimo neki put da treba da žrtvuju neku jaču figuru za slabiju, za neki napad, za neki možda mat. Znači, dati kraljicu za pešaka je iracionalno, ali opet razvija nešto, znači, razvija kod deteta još nešto, znači, neku kreativnost da odradi nešto i to je u stvari i dvoboj između dva mlada deteta ili uopšte i starijih velemajstora, da jedan drugog nadmudre. Znači, neće jedan drugog nadmudriti racionalnim delom, nego onim iracionalnim. Znači, nešto što ovaj drugi nije mogao da vidi. Znači, nešto kreativno, umetnički. Prema tome, šah možemo da svrstamo u sport zato što ima vreme za koje mora da se završi partija, kao i svaki drugi sport, a opet sa druge strane imamo i dva igrača kada sede igraju jednu partiju, to je umetničko delo, prema tome može biti i umetnički, odnosno kao umetnost da se svrsta. Može da se gleda naravno iz različitih uglova. Andreja, šta je ono što je tebe privuklo šahu da se baš opredeliš za šah? Pa, šah je mislana igra, pa zasvidio mi se kako je igra. I krenula si od toga, imala si i sa kim sigurno da igraš i u kući? Pa brata blizanca i onda on prvo je počeo da igra šah, pa sam posle javila od njega i onda mi se dopalo. I onda smo posle zajedno igrali šah i tako je. I dokle ste sad stigli? Ko je tu bolje? Imali iznenađenja kad nekad sednete da igrate u kući? Kao ajde da imamo ko će da opere sudove. Moj brat je bolji od mene, ali desi se ja nekada ne pobedim. Na zadnjem turniru. Aha, na zadnjem turniru si dobila. Pa da. Dobro, možda se on opustio malo. A možda i protiv sestre ne pruža maksimum. Da, da, da.
Šta je ono, Andreja, što se tebi najviše dopalo na kampu? Pa, druženje. Jer je bilo onako kreativno, kao što nam je sad trener pričao. Da, bilo je. Mnogo bilo. Uh-huh. Jeste stigli da malo igrate između sebe, pored analize ovih, pa ovih partija velikih? Pa da, pravili smo neke turnire, tako, igrali smo ovako međusobno i baš i osobno. Veljko, kako si ti odabrao to da budeš u šahu? Jel si dugo u šahu? Jel si počeo kao... Pa, ali... nisam baš dugo. Kasno sam krenuo da igram šah. Uh-huh. Sa 14 godina otprilike. Trenirao sam pre toga i futbol, ali ne znam, nekako kad sam počeo intenzivno da igram šah, zasvidilo mi se to. Uh-huh. Znači ovde nema nekih onih klizećih startova nema, kao u futbolu kad ne vidi sudija. Kako je tebi bilo na kampu? Pa bilo je super, radili smo, baš smo dosta radili. Dosta znače, gledali smo partije za meč za prvaka sveta Spaski Fischer, to smo dosta analizirali, onda taktičke neke delove partije, Karpov, najboljih 10 partija Anatolija Karpova, tako da to je to, dosta nam je pomoglo. Marko, šta dalje očekuje ove momke i devojke, znači grupica je bila desetak i ta grupica je napravljena na osnovu rezultata koji su pokazali nekom prethodnom periodu? Da, to da se zahvalimo, znači, kako smo rekli, znači... Većniku, tako je. Većniku za sport, gospodinu Kačaru. Ovo je naravno našoj predsednici Gradskog šahovskog saveza Dragani Simić, što nam je omogućila da odemo, što je baš nas pozvala. Ono što njih očekuje, to je da nastave da rade. Bez rada nema ništa, a onda, znači, uz malo sreće mogli bi da postignu neke malo veće uspehe. Znači, sve zavisi kako oni gledaju na šah. Mislim da je to filozofija šaha, kako oni to razumeju ili kako im trener to predstavi, tako da tu je nekako po meni najveća bitka između dva uma kad se jedno na nekoj partiji da igra. Dobro, predstoje vam znači bitke da budete kao neki prethodni gosti. Danas smo imali sve same državne prvake. Ja im želim da to bude najmanje što možete da ostvarite, da dođete do titule državnih prvaka. Ko zna, možda odete i negde više, ako imate takve planove. Bitno je da uključimo i onu levu i desnu hemisferu. Tako je, da. Ono, u svakom slučaju bit će pametniji ljudi. Znači, svako ko trenira šah je razvija mozak i to je ono najpozitivnije iz svega toga. Uh-huh. Ništa, hvala vam na gostovanju. Biće prilike da se još vidimo, nećemo da čekamo neki naredni kamp, vidjet ćemo se i pre toga. Hvala. Mi smo danas videli nekoliko država...